Dobro večer i dobrodošli u još jedan moj novi video. Evo, da ne bismo stalno kuvali i zezali se oko kuvanja, malo je došao red i da se odmorimo. Vidim da svako ponekad priča neku svoju priču, pa evo i mene sa mojom pričom riješih i ja malo da vam pričam, a vi naravno da me slušate. I to ako želite. Ako ne želite, vi kliknite na zatvori i to je to. Nadam se da moja priča neće biti dosadna. Ja pričam priču ne da bi me neko sažalio ili bilo šta. Ja sam se dosad izborila za svoje, tako da želim da čuju neki drugi ljudi koji možda nekad padnu u neku depresiju pa ne mogu da se izvuku iz toga. Znači, ja sam kao mala beba sa svojih 6 mjeseci, kažu, ostala bez vida greškom ljekara, jer sam dobila sam glaukom kao beba i tu su me ljekari sredili. Nažalost, takve stvari se dešavaju i dan danas, ali to je tako. Znači, u djetinjstvu nisam shvatala šta znači kad se ne vidi do nekih svojih 6 godina. Bila sam dosta nemirna, dosta vragolasta. Igrala sam žmurke, iako nisam mogla da žmurim kako ostali žmure. Upadala sam u kukuruze, u jabuke, to sam već mogla, to nije bilo problema. Da bježim majki preko ulice kod komšija, ni tu nije bilo problema. Znači, sve sam to odrađivala i prosto nisam osjetila šta znači kad čovjek ne vidi. Onog dana kad su moji riješili da me daju u školu i kad sam otišla u Podgoricu, jer tada nije bilo inkluzije, morali smo svi sa poteškoćama u razvoju da se školujemo daleko od roditelja. Kad su me dali u školu i kad su me ostavili u školi, to mi je bilo jako teško, bila sam mala, sa svojih 6 godina. A zašto mi podrhtava glas? Podrhtava iz tog razloga što mi je bilo teže tada bez tate nego bez majke. Tati je isto bilo teško bez mene, pa je htio da me vrati, ali moja socijalna radnica rekla, naša, ja mislim da je i dan danas živa, ja je ovim putem pozdravljam, nadam se da se neće naljutiti, Koka, znači bila je socijalni radnik i rekla je, ako je vratiš sad, od nje nikad ništa više neće biti. Ja sam plakala za mojima, znači po hodnicima se valjala, vrištala. Vaspitačice koje su tu bile jedva su me odvojile od tate i najviše me potreslo što je on, potreslo me kao malu, naravno, što je on rekao da će da ide meni da kupi knjige i podrhtavao me glas, vjerovatno je plakao i mene to i dan danas to mi zuji u ušima nekad kad se sjetim toga. Dalje, znači teško mi isto sad padaju pozdravljanja, rastanci, makar to neko drag da ti ide negdje na 2 dana, teško mi pozdravljanje to pada i uvijek se sjetim škole jer sam se pozdravljala vječito kad prođu raspusti s ovim, s onim, onda imala sam od stričeva braću sa kojima sam bila nerazdvojna i nekako mi je bilo teško isto kad bi se s njima pozdravljala. Neću ih imenovati, ali dosta smo proveli lijepo djetinjstvo, ja i oni. I tako. Svaki put kad bih pošla u školu, posle raspusta i toga, ja sam plakala, bilo mi je teško, bez mojih, nema ko da te češlja, nema ko, nas je bilo puno. Onda, znači, bilo je situacija kad imali smo jednu jako, jako lošu i tešku domaćicu koja je meni skinula minđuše još u 1. razredu, koje mi je kupila jedna naša podstanarka tada što je stanovala kod nas. Skinula mi je minđuše i nikad mi ih više nije vratila, kao da te okupam pa ću ja to da vratim, međutim nikad više. Ona je bila grozna,
znači bila je vrlo teška, jednostavno miješala nam je garderobu, svašta je, znači nije vodila računa. Meni je moja majka stavljala one inicijale na VD, da oprostite, na vešove, na sve i svašta, ali opet ja dođem kuću u tuđem i majka plače vječito. I onda sam od 4. razreda nosila svoj lonac od kuće gdje sam otkuvavala veš i gdje sam, znači, sama sam ribala farmerice, sve sam živo radila sama, da bi mi moja garderoba bila čista i nepomiješana. Međutim, dešavalo mi se i to, iako imam svoj lonac i svoje sve, da mi recimo majka ipak je pravila one inicijale, međutim, do naše škole bila je još jedna škola za osobe sa poteškoćama u psihičkom razvoju i onda bi meni oni taj veš pokupili. Onda sam se ja žalila direktoru te škole, on mi je rekao ja ne mogu dežurati tvoj veš, nego moraš ti. I tako, prošla sam kroz sve i svašta. Kad sam malo porasla, već više nisam plakala, počele su neke simpatice, pa neke male ljubavi, pa tako dalje, tome slično. Znači išli smo svakog vikenda kad je bilo lijepo vrijeme na more. Mog tatu su zvali recimo i kažu ona vodi ljude, vozi ove u kolicima, jer je naš internat je bio internat za sve vrste invalida ili poteškoća u razvoju. Bilo ih je tu i u kolicima i tako smo mi, znači, išli na more i tata je dolazio 1.000.000 puta što su ga zvali. Međutim, jednom je tata rekao, pošto je mene molio da ne idem na more, a ja šta da radim subotom i nedeljom u internatu, znači ja sam voljela tako, eto, da budem aktivna, da za vikend se provedemo, šta Podgorica, Suto more nije daleko. Išli smo vozom i evo nas, hvala Bogu, živi i zdravi. Nadam se da dosta tog mog bivšeg društva je dobro i zdravo, što bih stvarno željela da je tako. Onda kasnije, znači, nama je tamo bila jako loša hrana, ne sad da nešto glumim i da nešto foliram, ali stvarno bilo je teško se hraniti. Puno puta smo znali da spavamo i gladni i svakakvi, jer prosto ta hrana nije mogla da se jede, bila je nikakva. I onda smo tako, eto, organizovala sam i štrajkove glađu i svašta nešto, bila sam organizator dosta toga, vjerovali vi ili ne. Jedan štrajk koji sam organizovala, nama je bio direktor pokojni Božo Kadić, jedan izrazito fin i divan čovjek. I on je mene zvao na razgovor i pitao me ko je organizator, ja sam rekla da ne znam, naravno, jer sam bila ja. I onda je meni rekao da sam ja i izvrškao me napolje, dobro, nema veze, naljutio se čovjek, nije mu ni bilo lako sa mnom, istina. I onda tako sam jedno jutro bila u školi i zvali su me kod direktora. Međutim, ja kad sam ušla u kancelariju kod direktora, zatvorila sam vrata i sjela na stolicu i on je meni rekao, hoćeš da mi daš broj da ti zovem tatu. A ja, vjerovali ili ne, čujem mog tatu iza vrata na stolici sjedi i diše. Ovo je živa istina, eto, nije živ ni jedan ni drugi, ali nema, nažalost, ali nema potrebe da izmišljam. Ja kažem, nema potrebe da zovete, moj tata je tu. I pita me direktor, kako znaš? Ja kažem, pa znam, čujem kako mi tata diše. I eto tako, znači nisam se dala, recimo kad nam nisu htjeli da puste grijanje, kad nam nisu dali grijalice po sobama, ja sam prijetila novinarima. Kad nam nisu bilo šta htjeli da učine, ja sam isto tako sve prijetila novinarima i štrajkom kako bi smo mi ostvarili neke svoje ciljeve. Bila sam vragolasta, to je istina, ali nisam dala na sebe nikome i dan danas ne dam i bojim se jedino Gospoda Boga. I eto tako, učila sam tu školu i sve su mi govorili, ajde uči, pa kad završiš zaposlit ćeš se, ajde uči. Međutim, ja tu osnovnu školu, 7. i 8. razred, bila sam malo lošija,
ne mogu sad da otkrivam sve tajne zbog male djece isključivo, a prvenstveno zbog mog djeteta. A u srednjoj školi sam bila ok, bila sam što se tiče škole dobra, samo sam bila borac i nisam prosto dala na sebe da eto tako da padnem, da izgubim volju, da pustim da me neko maltretira. Znači, jednostavno, jedan dan se desilo da nam je UNICEF donirao neke čokoladice. Tu je bilo mnogo paketa, ja taj ukus nikad neću zaboraviti. Mnogo paketa je bilo što je UNICEF donio i to je domaćica naša zvana Desa. Neki joj opet pokoj duši, ne znam samo kako li joj je duša izašla, nisam nikad uspjela da saznam. Ona je to sve stavila tamo u neku vešeraj, da mi ne bi mogli to uzeti, vjerovatno da pola da nama, pola da ponesu u kući, šta su htjeli oni. Ja ne znam, to je bilo ono stanje 90-ih, kad su bile teške situacije, inflacije i sve to. I ja sam se snašla, znajući gdje su otišle te čokoladice, ja sam se snašla i otišla u vešeraj. Druga smjena je bila jedna fina žena, Dragica. Ja sam rekla, tete Dragice, ja sam došla da pitam, pošto kasnije, već kad sam bila srednja škola, je mogao veš da se ubaci u mašinu. Ja sam pitala tete Dragice, kad mogu ja da dođem na red, da donesem svoj veš? I onda sam, kako sam stajala do prozora, digla ručku gore da bi mogli mi da otvorimo taj prozor. I ona mi je rekla, već žena ne znam šta, i ja sam onda otišla, zahvalila se njoj i kad su oni otišli naravno kući, kad su završili svoje radno vrijeme, ja sam pozvala ove malo odraslije i rekla, ja sam digla ručku na prozor, ajde da uzmemo svaki onaj paket i prvo da podijelimo maloj djeci, pa nama šta ostane. To je bilo sila paketa, čokoladica, znate li vi šta je to, pa to čini mi se pola prodavnice bi napunilo. To su sve one čokoladice što stoje oko onih kasa, oko ne znam čega. I oni, wow, ti si luda, nisam rekao luda, ajde da mi to polako vadimo otud, da se mi malo zasladimo, pustiti što oni nama govore, podijelit ćemo mi danas, to vama podijelit ćemo sutra. I ušla su dvojica momaka kroz prozor i dodavali meni te pakete, ja vama ostalima, i tako da smo mi svaki taj paket što se mogao uzeti, uzeli. I onda smo pozvali svu malu djecu, imali smo i tu noć veliku sreću, pozvali smo svu malu djecu i podijelili smo prvo njima, a onda nama. I ja naravno, u međuvremenu u internatu, to je bilo oko 2 sata noću, desio se požar, zapalila se neka TA peć, počelo je da plamti, da plamsa na sve strane, jedan dečko je skočio i govorio požar, požar. Većina nas je bila budna upravo zbog tih čokoladica. Ja nisam stigla moje ni da otvorim, sad se već ne sjećam da li sam jednu ili nijednu, nije bitno, uglavnom stavila sam u svoj orman i znači krenuli smo trčeći napolje svi, ne smije da se dira struja, čeka se domar, čeka se vatrogasna služba, međutim bila je jedna cura koja je bila u kolicima, distrofičar, to isto nikad neću zaboraviti, i ja sam vidjela da nje prosto nema i ja sam rekla gdje je ta i ta. Oni su rekli nema je ovdje jer smo mi svi bili napolju, ja sam kroz hodnike, kroz dim otrčala da nju prebacim nekako u kolica i izvela sam je napolje i onda me tadašnji upravnik, ne želim da ga pominjem jer mi nismo bili u dobrim odnosima nikako, mada je od mene posle nekog vremena kad sam završila školu zvao da mu nešto pomognem. Ja sam učinila što je bilo do mene, nije bitno, neki je i njemu laka crna zemlja. On je meni rekao zašto si išla po nju, šta bi da se nešto desilo, šta bi rekli tvojoj majci. A ova cura nije imala majke, ali imala baku koja se brinula o njoj, iako takvoj. Ja sam rekla, sram te bilo, šta bi rekao i njenoj babi. Jednostavno sjetila sam se i otišla sam da je dovedem.
Međutim, to kako je bila ta gungula, vjerujte vi meni, ujutro je domaćica Desa, iako je to sve bilo, iako je moglo neko da izgori od nas, iako je moglo svašta da se desi, ona je digla pompu oko tih čokoladica. Ja nisam bila u sobi i ona je prvo moje čokoladice uzela. U međuvremenu ja vidim da čokoladica nema, inspekcija je neka došla, ne znam oko čega, ja sam sve vikala na glas, vrati moje čokolade, stajala sam ispred zbornice i molila me jedna vaspitačica Mimica da ne galamim toliko, da će oni meni vratiti te čokolade, da će ovo, da će ono, ja nisam odustala dok je inspekcija bila, ja sam stalno govorila vratite. I naravno Desa je vratila, međutim, opet su me zvali tato. I tata dođe i kaže, pa zašto, zar si željna? Ma nisam željna, ali to je naše, ja hoću da uzmem ono što je moje i tačka. Ja tuđe neću, ali svoje ne dam, to je naše, a nije njeno da ona nosi kući. I gotovo, nije mi se ništa moglo, znači ljudi, ovo sve pričam da budete borci, da budete optimisti, da ne padnete. Desi se i meni puno puta depresija neka, posebno kad hoće zima, evo sad, u ovo recimo vrijeme, znam da budem i nervozna, znam da budem nevoljna, znam da nekad prosto mi se ništa ne radi, znam da, ali opet ustanem pa kažem sebi moraš, džaba, ne možeš da kloneš, tako i vi, nemojte da klonete. Ja sam završila školu i posle sam sjedila kući dugo godina, čekala ko će da me odvede kod frizera, ko će ovde, ko će onde, i onda se pojavi na svu sreću obuka za bili štap. Ja smijem da pomenem profesora Borka Tepavčevića, mislim da je i on čovjek umro, on je bio, znači, instruktor nama i ja, vjerujte, prvi dan kad sam uzela štap, ja sam bila presrećna i rekla sebi ili ćeš da gineš ili ćeš da ideš, znači nema šanse, jedno od to dvoje mora da se desi. Iako su naše ulice vječito raskopane, vječito su rupe, vječito sve i svašta, rekla sam sebi nećeš dozvoliti sebi da ne naučiš. Ja sam krenula, znači prvi dan kad sam uzela štap u ruke, vi ne možete da osjetite, ne možete da znate, niti da pretpostavite koja je to sreća u mojoj duši bila, kad sam ja posle toga mogla da poslušam mog tatu kad se prehladi da odem sama do apoteke, kad sam ja mogla da odem da kupim sama hljeb. Ja prvi dan kad sam donijela hljeb u kuću, ja mislim da niko srećniji od mene nije bio. Pazila sam, vodila sam računa, još nemam nezgoda, još nemam, eto tako, nekih dešavanja, znači išla sam i kroz uske ulice i sve i svašta je bilo, ali sam, znači, imala volju za taj štap i taj štap mi je donio i veliku sreću što se posla tiče. Otišla sam kod tadašnjeg predsjednika opštine da tražim auto, mi je jedno trebalo opštinsko da odem do nekud i čovjek me primio s obje ruke, prihvatio mi obje ruke, ovako mi uzeo, sjedila sam s njim, pričala i pitao me da li gdje radiš, vidim te sa štapom, super se krećeš, to je jako dobra stvar. Ja kažem ne radim, neće niko da primi tamo vamo i čovjek mene primi da radim u opštinu. Ja moram i njega da pomenem, to je tadašnji predsjednik Filip Vuković. Ja mislim da, bar ja imam takav dojam, da se taj čovjek rijetko rađa i ovim putem ako bude gledao moj kanal, puno ću ga i srdačno pozdraviti i poželjeti mu sve najbolje u životu. Tako da kasnije je krenula moja borba da se odvojim od roditelja, jednostavno volim samostalnost, ne volim da zavisim ni od koga i pronašla sam ovaj stan. Tata mi se siroma ljutio na mene
mi se nismo nikad nešto, Bog zna, svađali, ali prosto ljutio se na mene zašto i možda su neki gledali živu istinu, ja sam rekla prosto da je on sebičan, da ja mora da se odvojim, jer dok mi on loži vatru sve je dobro, a kad njega nestane sve mogu da radim, ali vatru da ložim, plašim se. Jednostavno su mi ostali ti strahovi iz internata, te fobije od tih požara, od te vatre. Nije to bilo samo jednom, nažalost dešavalo se nekoliko puta i onda je on to prihvatio i eto, ja sam došla ovde. Vremenom, kao što znate, našla Darka i rodila Nenu. Interesantan je život, iako je pun problema i kod mene i kod svih nas. Život zna da bude interesantan, samo morate i vi nekad nešto da preduzmete, jer ne može ni Bog sve. Znači, da bi nam Bog pomogao na neki način, moramo i mi da budemo jaki, da shvatimo da ne može ništa da nam dođe samo, da mora za sve u životu čovjek da se bori, da bi se izborio. Ja sam kao mala, rekla sam vam, od 6 godina se odvojila od roditelja i ujutru kad hoće škola, hoće časovi, ja prosto ne znam gdje sam ostavila čarapicu i onda kako me na brzinu škola, ja zaboravim da nemam čarapu, pa sam išla s jednom čarapom i u jednoj cipeli bosa noga. Znači, bila je mnogo patnje kroz život, ali sve to čovjek nekako prevaziđe i što te ne ubije, to te ojača, to je živa istina. I eto, kad sam rodila Nenu, bilo je to sve poteško. Ne teško što se tiče rada, njenog kupanja, njene njege, nego prosto je bilo, bili smo pod strahom, posebno ja, valjda što sam majka, pa dobijem i temperaturu, u krevecu spava, 300 puta ustanem jer ne mogu da vidim, ne daj Gospode Bože, frasovi su, svašta su. Ja priđem kod njenog kreveca 1.000.000 puta da čujem da li dijete diše, da li... Bilo je teško i hraniti je sa 5-6 mjeseci kuvanom jabukom, kruškom, plašiti se da se ne zagrcne, svašta nešto. Evo danas porasla je, nadam se, i sve što želim je da je prije svega zdravo i dobar čovjek, a za školu kako god ona hoće. Nisu se ovajdili ni mnogi što nemaju fakultete, znam ih dosta, samo neka bude dobar čovjek i neka u zdravlju raste, nek ima lijep život, skroman život, što želim i svoj djeci na ovome svijetu i svim ljudima na ovom svijetu. Eto, znači, iako bez vida, i kuvam, i spremam, i čistim, i perem, i sve, znači, tako treba da rade i svi oni koji misle da ne mogu ništa, i pošto znam sigurno da takvih ima, mislim da je potrebna samo volja, želja i snaga. Moramo da imamo snagu, da se borimo, da ne dozvolimo da nas neko žali i sažaljeva, nego prosto da budemo normalni i da shvatimo da je život borba i da mora da se živi na ovaj ili onaj način, da ne čekamo da nam neko nešto uradi, da nam neko, jer ako ne pokušamo, nećemo ni uspjeti. Ja nisam znala da spremam, jer kažem, bila sam u internatu, tamo nam je bilo gotovo, pa kako tako daje. I nisam ni razmišljala o tom nekom spremanju do mojih možda nekih 30 godina, kad sam rekla mojoj majci, pokojnoj majko, ti da umreš, ja ne bi znala ništa da radim. I ona je meni samo ladno žena rekla, a šta to mene briga, da li si ti mene nekad pitala? Jer ja nisam znala osim da skuvam jaje i kafu koju obožavam. Drugo,
nije me sramota reći ništa. Dobro, čaj, to već bi bilo sramota kad ne bi znala čaj da skuva. I onda smo mi tako krenule, dan po dan, ona bila mlađa, imala živce, a ja imala volju i želju da naučim. I tako sam ja došla do toga da, hvala Bogu, kažem, kad sam bila mala, pričali su o jednoj devojčici koja je rano ostala bez majke i ona imala isto neke poteškoće. I žene ko žene dođu na kafu pa pričaju, šta će ona sad da jede, ko će da je spremi, ko će ovo, ko će ono. I ja sam tada, meni su lile suzice, mislim da ni u školu nisam bila pošla, a kako ću ja kad meni majka umre, ko će meni da skuva i ne znam šta. Međutim, eto, naučila sam, ni dijete mi nije gladno, ni mi, hvala Bogu. Kažem, eto, i zimnica može da se spremi i u stanu, jeste da se malo zaprlja i sve, ali ne treba čovjek da žuri. I kod mene ima puno urnebesa nekad, nije raspremljeno. Prosto se umorim pa kažem sebi kasnije ću, baš me briga ko zna kakvih ima kuća što ja ne mogu da vidim. I tako dalje. Ali, eto, uspijevam sve. Što očistim, nije me sramota. Znači, neke žene koje ne vide, neće ni one bolje. Što skuvam, neće bolje ni one žene koje vide. Tako da, ne stidim se ničega, ne stidim se svog života. Znači, nemojte ni vi da posustanete, borite se, radite. Pardon. Radite onoliko koliko možete i vjerujte da će sutra ipak biti bolje. Nekad i ja klonem pa kažem, joj Bože dragi, dokle više. Ali eto, sve to dođe na svoje. Ja sad malo kašljem, podguši me nekad, reći će neko cigare, a možda i što puno pričam pa mi se suši grlo. Bog je dao, jezičinu imam dobru. I sad sam se sjetila Mladena, kog isto puno pozdravljam. Sinoć sam pratila jedan njegov video i on čovjek kašlje i džaba. Tako i ja kašljem. Ja se nadam da ćete vi ovu moju priču saslušati, posebno vi koji padate često u depresiji, koji mislite da ne možete ništa, u stvari možete dosta toga, samo se potrudite. Nadam se da vam svojom pričom nisam bila dosadna, bit će još takvih priča, bit će još svega ja što sam ispričala, ja se toga ne stidim. Pozdravljam vas sve, želim svima sve najbolje. Ako vam se sviđa ovaj video, vi zapratite, pa se mi vidimo u nekom narednom videu. Veliki pozdrav!